Ne, genocid je genocid, slažete li se? Jasno, ja i to je presuđeno. Ja se neću složiti sa tom konstatacijom, ali moj stav nije bitan u tom smislu. Ne, bitno je, jako je bitno. Zašto se nećete složiti s tom konstatacijom? Da je strašan zločin počinjen, to... Ne, to je genocid je počinjen, tako piše u presudama Međunarodnog suda. Genocid. Nije strašan zločin. Strašni su neki drugi zločini bili. Ovo je genocid. To je vaš stav i... Ne, to nije moj stav, to piše u presudama. Sa kojim ste vi saglasni, jel tako? Vi niste, jel? Ja sa tom presudom nisam saglasan. Onda ćete vi morati s nekim drugim da radite ovaj intervju. Uživajte u Sarajevu. Hvala vam.